Kako je oslobođena Bijeljina? Pa, oslobođena je za 10 sati. Stigli smo na most, našla već ulazak. Moja grupa sa Šucom je dobila pravac desno prema džami. Počelo je da se puca iz pravca džamije. Ja sam već dobio negde oko 10 sati. Ujutru. A ušli smo oko 8. Šta, pogodio te snajper? Da. Gde, u lice? Ovde. Ali ta tvoja drama i tragedija je obišla svet po jednoj fotografiji da, američkog fotografa Rona Haviva, gde jedan Arkanov borac šutira to je šut. Mrtvog... Pokojni šut, ne mrtvog. Oni su svi tamo na onoj slici živi i svi drže samo ruke ovde, jer su oni bili maska u džami. Starci koji su u džami bili maska snajperisti koji je bio na vrhu džami. Koji je tebe pogodio? Koji je pogodio mene, da. Ali a treba je da pogodio ovog druga Rusa koji mi sada pomaže. Jer su tu